Gledajte, jedan studio live, videli smo i u Skupštini, osim vanrednog stanja, tema je i ko će i sa kim izaći, da li uopšte izaći na izbore, a da li će pokret slobodnih građana izaći na izbore. Juče se prvo pojavila informacija da hoće, pa je onda ta informacija korigovana u to da razmišljaju da li će izaći na izbore. Do kada će pokret slobodnih građana razmišljati, razgovaram sa Petrom Miletićem, članom predsjedništva ovog pokreta. Dobar dan, gospodine Miletiću, hvala vam što govorite za televiziju N1. Hajde možda malo na početku da se osvrnemo na ono što ste, a bili ste sad neko vreme sa nama ovde na vezi, pratili ste program, na ono što ste imali prilike da čujete, a i da vidite u Skupštini Srbije. Kako vam izgledala ova današnja sednica? Nažalost, nisam imao prilike da pratim jer sastančimo ovde u pokretu od jutros, tako da ne znam baš šta se sve tačno dešavalo. Eto, čuo sam interpretacije ljudi iz SPS-a i iz Nove stranke, ali zaista ne znam tačno šta je bilo. Da, kažete da pokret slobodnih građana sastanči, da li su vam tema izbori? Jesu, naravno. Već poslednjih 4-5 dana sastajemo se u što širem mogućem sastavu da još jednom raspravimo situaciju oko izbora i da razmislimo da li na njih treba izaći ili ne. Da, kako je izgleda taj proces razmišljenja? U kom trenutku vi ste bili stranka koja je odlučila da bojkotuje izbore? U kom trenutku je došlo do tog preokreta pa da sad iz te odluke ste došli u fazu da razmišljate? Pa ja moram reći da i prvi put kad smo doneli odluku da ne izađemo na izbore koji su već trebali da budu održani, nije to bilo jednoglasno i tada su postojali ljudi koji su mislili da i tada treba izaći na izbore. Dakle, i to je bila jako teška odluka. Tako da nema tu nekog prevelikog preokreta. Mi smo samo hteli još jednom da preispitamo našu odluku, jer ova epidemija i ova situacija oko virusa korona je, čini mi se, izmenila mnogo toga, tako da smo još jednom počeli da pozivamo ljude i da ih pitamo za mišljenje. Dakle, naša razmišljanja se odvijaju tako. Dakle, zovemo sve članove koje možemo da dobijemo i pitamo ih za mišljenje, i ne samo članove pokreta, nego pravimo i malo šire konsultacije od toga da li na ove izbore treba izaći ili ne. Da, kad kažete šire konsultacije, na koga trenutno mislite? Koliko su široke, šta zapravo obuhvataju? Ko su ti ljudi sa kojima se konsultujete, a da nisu samo članovi vašeg pokreta? Naravno, i menima ne bih govorio, ali to su ljudi do čijeg nam je mišljenja stalo. To su ljudi koji dele naše ideološke vrednosti, dakle svi oni za koje mislimo da bi mogli da doprinesu što bolje odluci. Gospodine Miletiću, kada ćete doneti tu konačnu odluku? Juče je bila informacija da ste već doneli, pa onda ste to malo korigovali. U kom vremenskom roku možemo očekivati konačnu odluku pokreta slobodnih građana? Sutra, ne duže od petka. Da li ta vaša odluka zavisi možda i od da li na nju može da utiče sutrašnji sastanak opozicije na kojem će takođe biti tema izlazak na izbore? Pretpostavljam da će na tom sastanku učestvovati pokret slobodnih građana. Mislim da je to sastanak Saveza za Srbiju, nisam siguran. Treba da bude malo širi sastanak, ne samo Saveza za Srbiju. Ovako, mislim, mi naravno analiziramo sve, i izborne uslove, i virus, i zdravstveno stanje, pa naravno razmišljamo i o tome i razgovaramo sa kolegama iz ostatka opozicije, dakle, bili oni u Savezu za Srbiju ili ne. Sve to uzimamo u obzir. Odluka će na kraju biti samo naša i mi nećemo nju doneti na osnovu toga da li neko drugi na izbore izlazi ili ne. Čini mi se da je naša dužnost u ovom trenutku da nekako pružimo otpor Vučiću, jer čini mi se da je on u ovoj
u ovoj situaciji epidemije i pokazao kako će to izgledati ako on do vlasti dođe bez otpora i pokazao je kako se on ponaša kada ima 100% vlasti. Dakle, od narednih dan, dva, javnost će potpuno sigurno imati odluku Pokreta slobodnih građana. Da, ali kažete, najbolji način da se borite protiv Vučića je da izađete na izbore, a drugačije ste mislili pre nekog vremenskog perioda. Da li to znači da ove metode koje sada primenjuju neke druge stranke iz opozicije, recimo Savez Srbije, iz vaše perspektive nisu dobre i nisu adekvatne? Izborni uslovi su i dalje nefer. Izborni uslovi su možda sada i gori nego što su bili. Međutim, očigledno da će nakon što se završi priča sa koronavirusom i sa tom jednom globalnom promenom koja će se desiti, mi očigledno nećemo moći lako da nateramo Vučića da poboljša te izborne uslove. Ljudi će, oni koji mogu da ga pritisnu, a tu pre svega mislim na međunarodnu zajednicu, će prebrojavati bolesne, nažalost mrtve i tako dalje. Tako da na njihovu podršku očigledno u nekom doglednom vremenu nećemo moći da računamo, da će moći njega da nateraju da raspiše neke nove izbore ako ovi ne budu bili onakvi kakvi treba da budu. Dakle, razlozi za bojkot i dalje postoje i kolege koje kažu da i dalje nisu fer uslovi su potpuno u pravu, dakle nećemo mi ulaziti u raspravu sa njima. Mi samo želimo još jednom da preispitamo šta su posledice bojkota, šta će se desiti kada SNS-ova mašinerija preuzme kompletnu vlast, dakle ako ne bude imala opoziciju u parlamentu, ako preuzmu 100% opština, jer ne zaboravite da se odvijaju i lokalni izbori i pokrajinski izbori, mislim da je naša dužnost da pružimo otpor ovom režimu i da damo ljudima koji su opoziciono nastrojeni šansu da imaju za koga na ovim izborima da glasaju. Ovo što sam rekao su razlozi zašto bi trebalo izaći na izbore, ali ponavljam i ograđujem se još jednom da Pokret slobodnih građana nije doneo odluku. Da, dobro, pa kada budete završeni sa razmišljanjem i budete doneli odluku, da li Pokret slobodnih građana bi samostalno izašao na te izbore ili sa nekim u koaliciji, često se govori o tome da li je potrebno da se opozicija svrsta u nekoliko kolona? Mi ćemo prvo doneti odluku da li treba izaći na ove izbore, pa ćemo onda razmišljati o koalicijama. Svakako da je mnogo bi bilo lakše u svakom smislu da se naprave savezi sa ljudima koji dele naše vrednosti i naše ciljeve, ali o tom potom. U ovom trenutku mi pre svega razmišljamo o tome da li uopšte treba izaći na izbore, a o koalicijama ćemo za par dana. Hvala mnogo, gospodine Miletiću, na ovom razgovoru. Eto, čekamo petak da čujemo kakva je konačna odluka Pokreta slobodnih građana, da li će izaći na izbore koji su zakazani 21. juna ili ne. A vi ste gledali N1 Studio Live. U nastavku pogledajte najnovije vesti.